da verujem, nestao mi je sav novac, računa i kartice mogu u kantu da bacim. Hajde polako, smiri se. Možda je neka greška kako u pitanju. Kako da se smirim? Pogledaj, mislim, i ove haljine koje smo naručile nisu tako jeftine. Ma kakve haljine, pogledaj. Alo, vidi šta je stiglo. Je li tebi ovo visoka moda? Šta ti je to? Pa daj, šali se sa mnom. Ne, ovo moramo da vratimo. Ajde, ajde, napiši email. Čekaj samo sekund da se ulogujem. Na nalog. Halo? Da, ja sam. Vlasnica firme Plastični snovi. Gospođo, pogrešili ste. Neko je ladno osnovao firmu na moje ime i traži mi da isporučim silikonske implante. Zamisli. A ja ne mogu da se ulogujem ni na jedan mail, ni na jednu društvenu mrežu. Svuda su mi šifre bile isti. Pa kad koristiš istu šifru, to se ne radi. Pa šta sam, čekaj. Pa, ja znam za to. Zinka? Nestale su mi sve košuljice. E, pazi, nema ni jednog scenarija. Pogledaj ovo, pogledaj! Kakav užas, čekaj mene. Zovu me iz banke, stani. Alo? Da, ja sam. Hipoteka, kakva hipoteka? Ne, ja nisam ja to. Ne, vi mene ne razumete. Ja ništa od toga nisam. Šta? Da se iselim? Ivana, katastrofa. Ovo se apsolutno ne dešava. Ej, budi se. Evo i štampala sam ti scenariju za narednu emisiju. Pa kako? Ali sve nestalo. Pogledaj, hakovali su nam naloge. Dobili smo neke šljokice umjesto ovih haljina što smo naručali. Ti si beskućenica, a ja prodajem silikone. Ivana, da se ti nisi malo previše uživala u temu ove emisije? Ajde, radim. Ajde da radim, ajde. Dobro je što je ovo bila samo jedna užasna noćna mora, mada mi je sumnjivo ni dečko na galeriji. Pa možda noćna mora može da postane stvarnost. Nećeš me uplašiti sad. Pa šta ti misliš da to nama ne može da se desi? Nikako. Zato što su u studiju gosti koji će nam pomoći u tome kako da se na najbolji mogući način zaštitimo od hakera. Pa da vas bolje sada upoznamo sa njima. Naši gosti su dr. Oliver Vidović, psihijatar i psihoterapeut. Dr. Vladimir Urošević iz Ministarstva unutrašnjih poslova i Stefan Đorđević, budući programer i student elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. Slobodan, odnosno otvoren internet i dalje predstavlja osnovni princip mreže, ali sve veće kršenje privatnosti, cenzura i cyberkriminal nameću nova pravila igre. Uputstvo za tu igru potražit ćemo u Kancelariji poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Sa nama je Nevena Ružić. A u sve tajne hakera i njihovih veština uputit će nas profesor informatike, dr. Petar Kočović. Svima nam je odlično poznato da se najlepše i najlakše uči kroz igru. Upravo zato u ovoj emisiji imat ćemo i kviz u kojem će učestvovati članovi naše publike. Gejmeri koji poseduju izuzetne programerske i dizajnerske veštine, što dokazuju i igrice i aplikacije koje prave. Ekipa Kofa Gamesa. Nešto kasnije ćemo vas bolje upoznati sa njima, a sada da polako otkrinemo vrata sveta hakera. Dobrodošli u Studio Znanja. Profesora Kočoviću, evo najprej vi stupate na scenu. Ko su hakeri, kada su i kako nastali i šta uopšte znači reč haker? Pa, ono što može da se kaže da ta reč haker potiče negde iz 1250. godine, ali nije značila ono što znači danas. Danas ima značenje da je to osoba koja je u digitalnom svetu i koja pokušava svojom radoznalošću da dođe do tajni da kažem, upotrebe računara, se tako najprostije izlazim. Inače, i danas se koristi reč haker u oblasti književnosti. Znači, neko kad naruči neko književno delo, onda je to neki književni haker i tako dalje. Ima neki 30-ak značenja.
E, mi ćemo se zadržati na ovom pojmu digitalni haker. Što je kod digitalnog hakera bitno, to je da je ta reč nastala negde 1969. gde, naravno najjačem tehnološkom univerzitetu na svetu, na institutu Massachusetts, u laboratoriji za veštačku inteligenciju, kada su studenti zaposleni pokušali da vide šta to njihovim programima nedostaje, da bi pokušali da zakrpe rupe. I na taj način je nastao prvi, a kasnije usavršeni kodeks hakera, koji praktično kaže da hakeri su tu da pomognu da se otklone neke nedostatke u programu. E, to se sad tokom vremena izvitoperilo, jer tako, pa postoje oni koji to i dalje rade i oni se nazivaju recimo belim hakerima, to je jedan od termina, i postoje oni crni hakeri ili black hat hacker, što bi rekli. Dakle, razlikujemo ih i po boji šešire, ili tako? Jeste. I oni pokušavaju... Beli šeširi, sivi šeširi i crni. I ovi sivi su između, jer tako, i ovi crni pokušavaju da jednostavno nanesu neku štetu. I sad tu opet postoji i par grana. To je jedno. I drugo, beli hakeri najčešće su angažovani od strane pojedinih kompanija da softverske alate koji su u razvoju pokušaju da zaštite od upada sa strane. A ko su sivi hakeri onda? Pa sivi su oni koji su bili recimo crni, pa prelaze u bele i onda postaju dobri. Da, oni su ukapirali da tokom vremena mogu da budu i korisni, a ne samo štetni, mada sad tu ne možemo možda baš takvu podelu da napravimo koliko je štete u parama naneseno, ali sudovi rade na tu temu. Dakle, oni vole i da se igraju Robina Hooda ponekad, je li tako? Tako je, da. Profesore, hvala vam. Nastavit ćemo. Vidim da je Vinka sada nestrpljiva da se uključi u razgovor. Jesam, priznajem, jer svi hakeri negde preuzimaju kontrolu. Prave štetu, ali takođe i umeju da uđu u ulogu dobre vile. Pa, doktore Vidojeviću, zašto oni to rade? Pa evo, čuli smo to da postoji kao neki sindrom Robina Huda, gde neko drugačije hoće da raspodeli tu neku moć. I drugo, to je onako dosta herojska uloga u kojoj se bori protiv čitavog sistema koji može biti povezan sa internacionalnim kompanijama punim moći. I... Kao da dele pravdu. Pa kao da malo bolje podele pravdu i osim tog ubeđenja tu je neka vrsta takmičenja, znači direktno uhvatanje u koštac sa ovom velikom zverkom, jeli taj čuveni Deus Ex Machina, koga onda stavljaju pod kontrolu i onda umesto da bude loš, postaje dobar tako što čini nešto što inače ne bi činio ili ulaze u neki prostor u kojima inače ne bi mogli biti jer je puno zabrana i prepreka, a oni ih savlađuju. Znači neka pozicija heroja koja se potvrđuje tom prilikom i koja ume da bude vrlo uzbudljiva jer sigurno je da velika većina su podložni tom uzbuđenju koje ih vodi da ponovo i ponovo prolaze kroz iste stvari, čak i kada znaju kakve im kazne ili konsekvence prete. Dakle, dobro je da znamo da ima i onih koji, osim što nanose štetu, ovi drugi i umeju mnogo dobro da donesu. A u tom smislu, Vladimire, na koji način se vi suočavate sa hakerima kroz svoj posao? Ministarstvo unutrašnjih poslova je još 2007. godine prepoznalo potrebu da se bori protiv ovog vida kriminaliteta i osnovno je odeljenje za borbu protiv visokotehnološkog kriminala. Zapravo, čitava država je ušla u tu priču prilično sa velikim entuzijazmom i u tužilaštvu je takođe osnovano posebno odeljenje za borbu protiv visokotehnološkog kriminala. I kako se vi borite sa time? Ono što ja mogu da vam kažem, mogu da vam kažem detalje, ali mogu da kažem da postoji nekoliko načina na koji mi dolazimo do informacija o tome da je zapravo neko izvršio krivično delo. Hakeri mogu da budu i dobri i loši, a zbog onih koji su dobri, ja ne bih koristio tu reč u negativnom smislu. Dakle, izvršioci krivičnih dela iz oblasti visokotehnološkog kriminala koji su, da kažemo, tehnički pismeni i oni koji se bave tim delom kriminala, zapravo na internetu, pored toga što ostavljaju tehničke tragove, ostavljaju i tragove o svojoj ličnosti. I to je ono što je jako važno da znamo. Dakle, iza svake mašine, iza svakog računara stoji čovek lično. I on je taj koji zapravo izvršava krivična dela, a ne računari. Tačno je da su informacione tehnologije otišle toliko daleko da sada imamo automatizovano vršenje krivičnih dela
na primjer, putem znači? Botnet mreža, mreža zaraženih računara koje su pod kontrolom servera, gde je jako teško doći do toga ko je zapravo izvršilac krivičnog dela dakle, i za glavnog računara servera. Dakle, za svakim računarom ne mora da sedi nužno programer. Ne, apsolutno ne. Dakle, mogu biti zaraženi računari i to je ono što dosta otežava naš posao. Dakle, mi informacije pribavljamo na osnovu javnih pogovaranja, na osnovu zahteva koje nam šalju tužilaštva, na osnovu prijava građana, informacija koje od njih dobijamo, razmenom podataka u okviru međunarodne policijske saradnje, regionalne policijske saradnje, bilateralne saradnje na sve druge moguće načine kako policija već to može da radi na osnovu zakona. Sad se nas zaintegrirali, a sad samo Stefane, za tebe pitanje, imamo i uvertiru, učestvovao si na takmičenjima, baviš se programiranjem, možeš li da nam kažeš koja je razlika između dobrog programera i hakera? Ja mislim da je bolje pitanje koja je razlika između hakera i običnog internet prevaranta. Naprimjer, jedna od vrlo čestih pojava na internetu se zove phishing. Šta to znači? Pa, čita se isto kao pecanje, dobre, malo drugačije se piše na engleskom, ali već se može naznačiti iz toga pecanja. Znači, ona se manifestuje tako što vam, recimo, stiže mail od navodno od neke naloga, recimo Facebook, banka ili neki treći nalog koji ima određenu značaj, imate imovinu na njemu, novac. Stiže vam mail da je neko, recimo, pokušao da vam pristupi vašem nalogu ili da je pristupio i promenio šifru i on vas poziva da vi odete i da promenite šifru. Međutim, on vas ne vodi na zvaničan sajt, nego vas vodi na neki sajt koji je dizajniran da vrlo, vrlo liči na originalni i jednostavno na njemu unesete vaše podatke i neko će ih tamo negde zapamtiti i onda i će da koristi protiv vas. Da, baš zbog toga. A taj nivo da postignete dovoljno vam je da znate da rukovodite nekim alatkama kao što je recimo WordPress, u kojima nema apsolutno nikakvog programiranja, znači to je na nevidljivom nivou, i kreativnosti. E sad, kreativnost je potrebna u bilo kom zanimanju ako želite da ostvarite uspeh, pa i u ovom. Ali da biste došli do mnogo većih uspeha i nagrada, ovde kažemo para, potrebno vam je tehnička preznanje. Znači da umete da uočite greške koje su nastale u određenim sistemima, da možete da uočite, da pretpostavite kako je programer koji je to dizajnirao radio i da na osnovu toga opet možete da znate šta je time propustio. Potrudit ćemo se da to saznamo u emisiji. Ivana, ja sam znala da ovo pitanje bezbednosti na internetu i ova tema u vezi sa hakerima neće biti laka borba. Da, ali ono što svakako moramo da znamo, odnosno što bi trebalo da znamo, jeste kako da se ponašamo u takvim situacijama i kako da izađemo na kraj sa čitavom tom pričom. Pa da pitamo nekog iz kancelarije poverenika. Nevena, evo najprije ću vas pitati, većina ljudi se plaši da će neko ukrasti njihove podatke. Je li tako? Međutim, da li mi sami vrlo često svesno trgujemo svojim podacima i kako? Kako da ne? Ja mislim da svako od nas, svakodnevno kogod koristi internet, svakodnevno trguje nekim podacima. Evo, primjera radi, spomenuli smo u jednom momentu ovde Facebook. Mnogi od nas ili gledalaca koji imaju Facebook nalog nisu ni svesni da su ga upravo platili svojim podacima. Svoje vremena smo imali vest kako je jedna WhatsApp aplikacija telefona prodata Facebooku za određenu sumu dolara, jako visoku. I svako bi se zapitao šta se tu prodalo kada ja nikad, ako sam bio korisnik WhatsAppa, a ja sam recimo konkretno bila, ja nikad nisam videla ni jednu reklamu. I onda shvatite da je zapravo imovina te aplikacije bio moj podatak među milion drugih podataka. Mi to svesno, radimo. A što kada ušetimo recimo neku prodavnicu pa kažu da su u toku popusti pa nas zamole kao da nam naprave neku karticu, mi im ostavimo svoje podatke, da li je i to jedan način trgovine
Tako, da, kako da ne, kako da ne. Mi smo dali naše podatke. Mi stvarno svakodnevno dajemo podatke. Samo što možda online nekad smo nesvesni tog davanja podataka koliko ih dajemo, na primjer, na ulici ili kad uđemo u radnju. Opet moramo da uđemo u radnju, moramo da posvetimo neko vreme. A ovako nismo ni svesni kada odlaziš na jednu online uslugu, kažemo, kliknemo na neku drugu, onda smo te podatke prebacili nekom drugom, nekom trećem, a da mi toga nismo ni svesni. Pogotovo što primjere radi retko kada možete da vidite nekog ili da čujete da je neko pročitao celu politiku privatnosti pre nego što je downloadovo aplikaciju. Da, to su obično sitna slova na koje kliknemo i ne razmišljamo o tome. Sitna slova sadržana na, ako bi se odštampalo, na nekoliko stotina stranica. E sad, s jedne strane, želimo otvoren internet, s druge strane imamo problem koji se javlja sa privatnošću i sa bezbednošću. Pa kako da to sve uskladimo i šta ima prioritet? Pa sve ima prioritet dokle god ne ugrožava ono drugo. Jer taj balans je najteže pronaći. Za neko ko se bavi ljudskim pravima, ja bih uvek rekla da ljudsko pravo ima prioritet. Za neko ko se bavi bezbednošću, možda je logično da kaže da ta bezbednost ima prioritet, recimo kao nacionalna bezbednost. A ako ja predstavim neki državni organ, a to neko drugi predstavlja neki drugi državni organ, onda mi moramo da nađemo neki balans. Da uspostavimo tako da svako od nas ima neki dovoljan nivo privatnosti, nesmetano da je uživa, ili nesmetane slobode izražavanja, a da je opet bezbedan. Unapred se ne može reći šta bi imao prioritet uvek i u svakom slučaju. To sve zavisi od okolnosti nekog konkretnog slučaja. A koliko smo mi u Srbiji, šta pokazuju istraživanja, koliko smo u Srbiji svesni ugrožavanja privatnosti i ko je najosjetljiviji po tom pitanju? Bilo bi lepo prvo da takvo istraživanje postoji. Dakle, ne postoji. Da bismo mogli da kažemo ovo je najugroženija grupa ili mi privatnost shvatamo na ovaj ili onaj način. Ono što je možda prvo pitanje jeste šta je nama privatnost. Ono što je vama privatnost ne mora da bude moja privatnost. Ono što je moja privatnost ne mora da bude onako kako je sud shvate. Tako da mi možda prvo treba da ustanovimo šta je nama privatnost, koliko ona nama draga i koliko smo spremni da štitimo i kako. E, tek kad to usvojimo, onda možemo da kažemo u ovom slučaju može da ide ovde ili onda. Primera radi, brojne istraživanja kažu da se deca osjećaju ugrožena ne zato što oni učestvuju i dele svoje podatke na internetu, nego to rade njihovi roditelji. Onda možemo da govorimo o ugrožavanju bezbednosti pojedinih sajtova ili firmi koje obrađuju podatke elektronskim putem, ali retko kad ćete i u svetu čuti takve situacije, osim kada su veliki incidenti, zato što je stvar njihove reputacije. Pa niko baš i ne želi da kaže moj sajt da ja obezbeđujem nije dobar i hakovan je toliko i toliko puta u poslednjih 5 dana. Nevena, ovo je priča koja nas sve izuzetno zanima. Nastavit ćemo sada da upoznamo članove naše publike, da vidimo kakve to igrice oni prave, a posle ćemo malo mi da se igramo sa njima ovde u studiju. So, Mr. Graham, do you truly believe that every single person can awaken the hero within? Ovo je priča o običnim ljudima sa možda malo uvrnutim moćima. Oni žive u jednom neobičnom gradu iz 20. godina prošlog veka. Neki od stanovnika ovog grada su prgavi hipster, Ljupka Bakica, mesar. To je ambijent prve video igre ovog tipa u Srbiji. Igra Buđenje heroja je prva MOBA igra u Srbiji. MOBA predstavlja tip igre gde se više igrača putem interneta bori u areni kompetitivno 5-5 sa ciljem da se uništi protivnička baza kako bi jedan tim pobedio. Radnje igre dešava se u izmišljenom gradu gde obični ljudi mogu uz konstantnu borbu, samounapređenje i avanture da probude svoju unutrašnju energiju i postanu superheroji. Za razliku od drugih igara, u ovoj igri nemamo nasilja, nemamo krvi. Imamo pecaroša, imamo malog dečaka koji voli da zbija šale, imamo odžačarku, pantomimičarku i još mnoge druge. Bakica je heroj koji se obračunava s protivnicima na daljinu. Ona protivnike gađa zapaljenim ćuftama, baca im tortu na glavu koja ima dinamit i u slučaju kad treba da se povuče, postavlja protezu sa zubima koji grizu. Tim koji stoji iz igre Awakening of Heroes ili Buđenje heroja zove se Kofa Games. Nas ima 10 u timu i radimo na igre već 4 godine. Kao programer na igri Awakening of Heroes, tu se susrećete sa mnogo različitih izazova. Uvek postoje oni igrači koji žele jednostavno da zaobiđu sistem i da na neki lakši način dođu do nekih poena. Tako da jednostavno oni pokušavaju da
da kažem, uhakuju igru i onda mi moramo sve vreme da vodimo računa i o tome da neko ne bude brži od nekog drugog u igri. Jedna od novina je integracija video igre sa Twitchom ili YouTubeom, Faceom takođe, gde pasivni posmatrači koji gledaju stream nekog poznatog streamera kroz chat koji sa strane mogu da komentarišu i da glasaju za događaje koji će se desiti u igri. Oni mogu da prizovu kišu meteora ili razne druge događaje koji će se u real time-u u tom trenutku desiti u samoj igri i uticati na razvoj događaja. Novine u igrici koje igrači mogu da očekuju kod nas je naravno još heroja, skinovi. Imaćemo takođe i skinove kao jedan paket potpuno komičnih skinova gde ćemo napraviti potpuni apsurd sa likovima. Poruka koju nosi igra je da svako od nas uz rad na sebi i samo unapređenje može da probudi svoje skrivene potencijale i postane heroj u svom okruženju. Igra Viking of Heroes podržava i virtualnu realnost. Uz pomoć Oculus Rift virtualnih naočara igrač može da uđe u igru i posmatra iz prvog lica. The Book of the Awakening. Use its knowledge wisely and you'll be ready to open the portal to the new world. Vinka, vidiš kako mi dobro ide? Pa odlično, sad te gledam, a morat ću to i ja da probam, nego samo posle misli da mi se ne razmažeš, Vinka. Što, jesam se ja razmazala? Ništa, ništa, strašno, evo. Da sam se razmazala? Ne, ne, dobro si, ajde, ajde. Aha. Ajde ti polako. A znaš šta, imam ja jedno iznenađence, to su pokloni, vreme za kviz. Gde su ti pokloni? Pa tu. Ispod stola. Ispod, ali neću sad nikom da kažem šta je to. Dakle, vreme je za kviz, kao što sam najavila na početku emisije, u kojem će učestvovati članovi naše publike. Sa moje leve strane je ekipa Barakuda, a sa moje desne strane je ekipa Fudini. Dakle, imate tačno 5 sekundi da smislite odgovor na pitanje. Svaka ekipa ima kapitena, ali tako dogovorili smo se. Ko prvi stigne do mene, dakle, osvaja poen, a pitanja će vam postavljati Miloš Nikolić, IT stručnjak iz ekipe Bar Kviza. Molim vas jedan aplauz za Miloša. Miloše, pitanja koje si pripremio nisu teška, nadam se. Nisu teška, bit će malo opšteg znanja iz IT-a. Mislim da ćete se zabaviti. Možemo da počnemo? Okej. Da li neko može da mi kaže zašto je skraćenica VGA? A, odbrojavanje? Pa nema ni odbrojavanja, ali evo već imamo odgovor. VGA je skraćenica za ulaz, za jedan od ulaza u monitor, dakle, od grafičke kartice ka monitoru. Okej, a šta znači VGA, slova? U tačnom značenju... Pa imamo odgovor sa druge strane. Grafik adapter, ali... Imamo odgovor sa druge strane. Video grafik adapter možda. Imamo ekipa Barakuda, ima odgovor. Nemamo. Šta kaže ekipa Barakuda? Nema odgovor, ima. A nemamo. Nema odgovora. Okay. Aha, znači priznaćemo, imamo li poen, hoćemo priznati poen. Priznaćemo Houdiniju. Priznajemo Houdiniju jedan poen za njih. Sljedeće pitanje? Sljedeće pitanje je koja tehnologija je danas u masovnoj upotrebi, a omogućava mobilnim uređajima da komuniciraju jedni sa drugima i sa računarima, a dobila je naziv po jednom danskom kralju. Aha. Hajde ljudi, opet je brža ekipa. Bluetooth. Tako je. Bluetooth. Bravo, znači 2-0 za Houdini. 2-0 za Houdini. Ovo postaje ozbiljno, momci, molim vas uzbilji. A, da. Morat ću. Da su? Brži je. Ajmo jedno pitanje malo iz prošlosti. IRC, Internet Relay Chat, je protokol adaptivnog sloja koji omogućava komunikaciju u formi teksta, odnosno chat. Aha. A koji čuveni program smo koristili na ovim prostorima 2000. godina za chatovanje? I kako se zvala soba u kojoj smo čekali? Koristili smo Mirca, soba, krstarica. Trebalo da bude. Da li zna ekipa Barakuda? Da li zna ekipa Barakuda, molim vas, evo izvolite. Ne znamo drugi deo odgovora. Drugi deo odgovora, ne znate. Prvi deo odgovora? Je Mirc isto kao i njihov. Pa šta ćemo sad radimo? Priznamo polo pojena. Priznaćemo Houdinijum pošto su bili brži. Znači, ekipa Barakuda mora malo brže da trči. To je to. Idemo na sledeće pitanje, Miloše. Okej, idemo na nešto malo modernije. Izraz koji se na internetu koristi za žučne rasprave o nekoj temi je... Aha, šta se dešava? Evo, ekipa Barakuda. Mi smo se konsultovali i naš odgovor je hejt. Blizu, da vidimo da li vi imate neki odgovor. Troll.
tačan odgovor je Flame War, ali Hate Speech je također priznajem. Dakle, priznajemo poen. To je, dakle, 3-1 za Kudini, prvi poen za Barakudu. Imamo još pitanja? Ok. Spam. Često se koristi kao izraz za neželjene mailove kojih ima u velikim količinama. Zahvaljujući kojoj humorističkoj trupi je ova reč počela da se koristi u tu svrhu? Aha. Da li imamo odgovor? Šta se dešava? Svi su zbunjeni. Vreme ističe. Dakle, mislim da niko vreme ističe. Aha, ali evo Nevena ima odgovor. Jeste, Monty Python. Monty Python, bravo za Nevenu, naravno. Pitanje je... Neveni, ne možemo da beležimo poen, ali svakako jedan aplauz. Znači, 3-1 za Fudini i imamo još jedno pitanje u prvom polu vremenu. Jedan poen za Nevenu. Dakle, zašto je skraćenica www? Eto, momci, idemo. Opa, ekipa Barakuda. Sad sam ja bio brži. Skraćenica je World Wide Web. Tako je. Bravo. Bravo, da. Dakle, da li smo ispucali svih 6 pitanja? Jesmo? Da. Ima još nekoliko pitanja. To ćemo ostaviti onda za drugi deo kviza. Možemo da ostavimo za drugi deo. Može, za drugo poluvreme. Dakle, rezultat na kraju prvog poluvremena je 3-2 za ekipu Fudini, je li tako? Dok vi malo predahnete, momci, da se mi vratimo našoj priči o hakerima, profesore Kočeviću, hajde malo da porazgovaramo o lozinkama. To je nešto o čemu najviše brinemo i o njihovoj zaštiti. Hakeri često kradu lozinke, odnosno upadaju, prepoznaju lozinke i upadaju na naše naloge. Pa vama se to isto desilo u jednoj situaciji. Zašto to rade i zašto to koriste? Ideja je da se kad se uđe u sistem provali lozinka, jer kad se provali lozinka, onda može da se ide dalje. Međutim, neki se hakeri zadovoljavaju na tom nivou da provale lozinku, da ostave poruku da su provali i da stave do znanja o korisniku da mogu da idu i dalje. Jer kad se uđe sa provaljenom lozinku u sistem, posle mogu da se menje, može da se menje i sadržaj. Dok oni koji se tu ne zaustave, šta oni rade? Oni koji se tu ne zaustave, oni pokušavaju da naprave dodatni džumbus. Evo, onaj moj primer koji je pomenut je bio ovakav. Ja sam dobio na arapskom jeziku od Google-a poruku da jednostavno je moj mail uhakovan i sve mi se pojavilo na arapskom. Znači, s desna na levo, pa sad setup je na nekom drugom mestu i tako dalje. Znači, Gmail nalog. I rekli su mi da poruka je stigla na negde 6000 mojih mailova koje sam imao u njihovoj bazi, da se ja nalazim na Kipru i da su mi oduzeli mobilni telefon i da imam finansijskih problema tamo. I verovatno su ljudi počeli da vas zovu. Počeli su da zovu i zvali su me nedelju dana iz celog sveta. Ja sam morao da imam objašnjenje da sam u Beogradu zdrav i živ i da to nema veze. Ali je cela priča bila napravljena da se prikupi neka količina para, jer su oni tamo predložili u tom mailu da se uplati na određeni račun neka količina novca. I to je bilo i na CNN-u, ta cela priča. Znači, tu Google se nije oprao kod te rupe, jer je negde u prvom naletu oko 20.000 korisnika Gmail naloga širom sveta bilo uvučeno u celu tu priču i onda šteta za Google i za sam Gmail i tako dalje. Evo i Vinka ima pitanje za vas. A profesore, postoje li tajna formula kako da napravimo najbolju šifru? Brojevi slova, specijalni karakteri, da, ali to se dekodira posle u jedan kraći format. Znači, ako imamo, recimo, pomenuti 35 karaktera, to može sve da stane u 5 posebnih karaktera i za to je potreban jedan algoritam za kriptovanje i praktično se to probija i traži se koji algoritam stoji iza toga. Brojevi, slova, mala, velika i što su duži. A kako onda sve to da pamtimo? Znači, Vinka je u mom snu stradala zato što je u suštini imala istu šifru na različitim nalozima. Dakle, da li na različitim nalozima onda treba da imamo drugačije šifre i kako onda sve to da popamtimo? Gde da čuvamo te šifre? Na papiru. Profesore? Pa ovako, znači, ko partizani treba da jednostavno to stavimo na papir, da zapamtimo, da pojedemo taj papir i to je to. Šalu na stranu, ono što treba zaista da uradimo, ono što smo rekli, da to bude što duže, za nas što smislenije. Za druge što besmislenije? Pa, znači, kažem, ipak programe komplet rade celo to pretraživanje, tako da za programe koji pokušaju da otkriju šifre, njima je sasvim sve jedno koja je šifra, otkriće oni kroz određen broj prolaza ako ne otkriju iz prve. Oni prvo gledaju da ubadaju neke smislene reči, zato što za, recimo, neku šifru koja je, sad to se ne koristi ovde, ali u vojnim svrhama, recimo, 128 karaktera i više, te šifre, ako su skroz besmislene,
tu treba da postoji super računar koji bi mogao u neko smisleno vreme da ga reši. Da reši. Profesore, vama hvala. A Vinka, evo ja prosto sam morala sve ovo da pitam zato što ne bih voljela da prođemo kao ekipa Igre prestola. Njima su ukrali scenario zato što su im hakovali. Pa se bojiš sad za nas? Pa, na što mi, nemamo mi taj novac da platimo. A to je bilo u tvom snu, Ivana, pobogu. Još što kažeš, nemamo novac, još ako su meni opelješili sve kartice, je li tako? Da. Ne brini se, nećemo. Nego, Stefane, sad, pored pažljivog odabira lozinke, koje još mere predostrožnosti možemo da preduzmemo, da se zaštitimo? Lozinka je zapravo samo jedan od tipa na koji možemo budemo hakovani. Mnogo češće se odajemo nekome sa interneta samo jednim klikom kroz instalacije nekih sumnjivih softvera. Kroz neku glavnu instalaciju nekog softvera nude nam se neki brojni, da li su to pluginovi za pretraživače, koje jednostavno dok instaliramo, mi ni ne čitamo. Ovde isto govorimo next, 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 a to ostaje čekirano i onda nam se ti mali programčići instaliraju. I samim time što oni, recimo, zaraze 1000 kompjutera koji, eto, dok vi, recimo, pretražite na Facebooku neku poznatu ličnost, on će da vas natera barem dva puta da uključite neku reklamu. A da li najbolji hakeri mogu da probiju i najjače sisteme zaštite? Pa sve što jedan čovjek može da napravi, drugi može da uništi. Znači, pitanje je samo vremena. Da li će taj drugi čovjek uz dovoljno tehničke pismenosti i dovoljne kreativnosti, inteligencije, moći da shvati na koji način može da iskoristi ono što je ovaj prvi napravio. Vladimire, šta je za vas najveći izazov kada je reč o cyberkriminalu? Najopasniji napadi na računarske sisteme zapravo počinju iznutra. Onaj ko najbolje poznaje sistem, najbolje i može da ga zloupotrebi. Sve su bolji načini zaštite, ali ljudski faktor je taj koji zapravo čini jedan veliki deo, ne mogu da kažem koliki procenat, to je relativna stvar, ali sigurno veliki deo problema zapravo jeste taj ljudski faktor i čovjek koji stoji iza računara. Pa kad kažemo hakovanje, vrlo često kod nas građani misle pod tim i phishing i mnoge druge tehnike, na primjer socijalni inženjering i tako dalje, koji je izvršen nad njima da je zapravo da su uhakovani. Ne, oni nisu uhakovani, oni su samo na neki način dovedeni u zabludu zbog svojih kognitivnih sposobnosti u tom momentu da o sebi odaju neke informacije kao što su lozinke, kao što su podaci o platnoj kartici, podaci o na primjer lozinkama na nekim nalozima i tako dalje. Dakle, nije sve u samoj zloupotrebi tehnologija. Ja verujem da su one dostigle jedan dovoljno dobar nivo. Naravno, velike, masivne zloupotrebe gde se zloupotrebljava čitav servis, gde dolazi do curenja takvih informacija, vrlo često su nastale upravo zbog zloupotrebe iznutra. Dakle, čuvanje lozinki i tako dalje na adekvatan način sigurno da jeste i zapisivanjem negdje sa strane, ali isto tako neko može i taj papir da ukrade. Tako da ukoliko neko hoće da zloupotrebi, postoji mnogo, mnogo načina. Moramo da budemo oprezni. A koji psihološki tipovi ljudi su najugroženiji na društvenim mrežama i na internetu uopšte? Pa koji svaki put kad je u pitanju neka zamka manipulacija, oni koji su naivni, lakoverni, poveruju u nešto. Lakomost takođe je, uvek postoji taj neki mamac koji se baci pa koji onda treba, kad smo već kod phishinga, da ugrize mamac i posle toga je već ulovljen ili ulovljena. Reč je o tome da podignemo taj nivo i drugo da to mora da bude kod svih jer sad računamo da je upotreba opšta. I drugo, mi glavamo da formiramo te mlade i najmlađe da oni to odmah usvoje i da se tim barataju i da usadimo jednu etiku, jer i to je, evo sad kad se pojavili elektronski dnevnici, postavilo se pitanje kog trenutka će neko od hakera koji su tu u toj školi, tih malih, klinaca velikih hakera, da uđe i da rasporedi ocene kako on misli da treba. Dakle, nije lako, internet je zarazan, ali može biti vrlo opasan. Opasan i zato moramo mnogo da vodimo računa o tome što objavljamo na društvenim mrežama, možda pre svega, pa nevino u smislu te čitave priče, ko je najugroženiji u tom smislu, ko najviše greši, kakvi postovi, kakve fotografije nas dovode u situaciju da budemo najbolja meta?
Pa možda oni nesmotreni i oni koji vole da svoju privatnost izlože javnosti. Evo, primjera radi podatak da neko ide na odmor toliko i toliko nedelje i da će ostaviti prazan stan, može ujedno da bude i poziv da je stan slobodan za neko ko bi izvršio krađu. Neretko se dešava da zbog brzine i te takozvane praktičnosti ljudi pristanu da slikaju svoje lične karte ili kreditne kartice, pa da pošalju nekom da to može da, na primjer, izvrši neko plaćanje ili može da prepiše jedinstveni matični broj građana ili broj lične karte koji je potreban za neku uslugu. I to je nešto što nesmotrebno uradimo. Na meti hakera našli su se mnogi, pa čak i Wikileaks, čije su otkrića, da kažem, izazvala veliko interesovanje, ali takođe i kontroverze svetske javnosti, je li tako? Da, Wikileaks bi možda bio, parem sa mog stanovišta, jedan primjer haktivizma, jednog možda dobrog, sa dobrom namerom ili sa dobrim nekim posljedicama, da nas kao male građane upoznaju sa tim šta se dešava u kabinetima velikih političara. Možda je to tako jednostavno da se kaže. Drugi primjer bi možda bio Edward Snowden i to je, na primjer, jedna od situacija koje smo govorili da su ti prodori u bezbednost podataka dešavaju iznutra. On je bio pojedinac koji je rešio da javnosti predoči podatke i činjenice da gotovo sve podatke o ličnosti koji prolaze kroz internet se nalaze na serverima Sjedinjenih Američkih Država i da njihova nacionalna služba ih posjeduje bez obzira na to što su, na primjer, neke velike kompanije te podatke brisale. Nevena, imat ćemo kasnije još pitanja za vas, a sada da vidimo kako se Vinka snašla u ulozi detektiva u priči o forenzici. Nepoznat zločinac, a nepoznata i potpuno neprepoznatljiva i žrtva. Kako rešiti ovu krimi jednačinu sa dve nepoznate? Prvi trag odgovora na to pitanje naslutit ćemo iz dve reči. Forenzika budućnosti. Zahvaljujući razvoju genetičke tehnologije pre svega od početka 21. veka, mi danas imamo sve više i više znanja o tome kako možemo te genetičke informacije da iskoristimo da bismo dali odgovori na neka druga pitanja koja mogu biti potencijalno relevantna za krivični postupak, a to je ne samo ko je ta osoba, već i kako je ta osoba izgledala. Ono što je potrebno da se uradi je da se povežu kombinacije određenih gena sa određenim vidljivim karakteristikama. I već smo na drugom tragu. Ključna reč, genetički fotorobot. Analizom nekoliko desetina do nekoliko desetina hiljada gena, ukoliko imamo pravu informaciju na koji način su ti geni povezani sa određenim osobinama, fizičkim osobinama, osobinama ponašanja, biohemijskim svojstvima i tako dalje, moći ćemo da rekonstruišemo kako neka osoba u potpunosti izgleda. Da li ima rupicu na bradi, da li ima široko razmaknute oči, da li su joj, ne znam, uši klempave ili im je ušna resica srasla i tako dalje. Na Biološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu mi smo izvršili praktično preliminarne analize povezanosti boje očiju na našoj populaciji sa određenim genetičkim varijantama i sad takav rezultat se može koristiti u pravcu davanja odgovora kod nepoznatih tragova. Kako bi ta osoba trebala da ima boju očiju? Treći trag, molekulska fenotipizacija, ključ za našu jednačinu. Iz uzorka biološkog materijala uzetog iz tih posmrtnih ostataka, pa makar da je to i uzorak zuba ili kosti, ako je došlo do skeletizacije tela, moći će da se rekonstruiše i boja očiju, njena visina, bez obzira što vam je na mestu zločina recimo ostao samo fragment malog prsta, moći će da se rekonstruišu genetičkim analizama. Isto tako i počinioci zločina imaju tendenciju da ostavljaju svoje biološke tragove na mestu zločina, pa će primenom istog tog principa moći da se ustanovi kako taj učinilac zaista izgleda. Mi smo pripremili da dopunimo ovu analizu sa bojom kose ili sa bojom kože. Mislim da će ova tehnologija, kada bude više zaživela, još samo uzburkati maštu scenarista CSI serija. Mašta reditelja je već razbuktana.
ove nove metode će samo dati razradu kako da reditelji dalje nadgrađuju svoju maštu. I eto rešenja. Kada smo ranije imali ovu metodu, sigurno bi neki od naših omiljenih, kultnih, krimi filmova imali sasvim drugačiju radnju. Vinka, vidim da si vrlo ozbiljno shvatila ovu ulogu. Sa tobom nema šale. Pored tebe čak ni hakeri nisu bezbedni, pogotovo oni sa crnim šeširima. Ja sam videla da nosim sivkasti šešir. Pa da sam haker, bila bih u kategoriji Robina Huda. Znam ja svašta o hakerima, a recimo Vladimire, jedna od izreka glasi: kada si dobar haker, svi te znaju, kada si najbolji, niko te ne zna. Kako vi otkrivate hakere? Ministarstvo unutrašnjih poslova ima jedno delenje koje se bavi svojim poslom, dakle borbom protiv visokotehnološkog kriminala na osnovu zakona o organizaciji državnih organa u borbi protiv visokotehnološkog kriminala. Ima dva odseka, odsek za borbu protiv elektronskog kriminala i odsek za suzbijanje kriminaliteta u oblasti intelektualne svojine. Dakle, inspektori koji rade u ovom odeljenju visoko su obučeni za rad u takvoj sredini i oni prikupljaju podatke na različite načine. Ja ne mogu da vam pričam kako mi to radimo zapravo, ali u svakom slučaju koristimo sve moguće metode koje su zakonom dozvoljene da dođemo do informacije. I tačno je, ukoliko je neko dobar haker, verovatno će imati želju da se pohvali i da svoje rezultate iznese i drugima. Vrlo često se dešava to rade na zatvorenim forumima, na drugim mestima na internetu. Dakle, gde ostavljaju svoje tragove, tako je? Tako je. Ono što jeste bitno za nas je ta digitalna forenzika koja postaje sve složenija i zaista su izazovi za nas kao jednu specijalizovanu jedinicu veliki. Mi radimo na tome svakodnevno, potrebno je veliko znanje i zapravo moramo da pratimo sve moguće trendove. I dakle, kroz represivne, ali i preventivne aktivnosti gledamo da ta krivična dela sprečimo i otkrijemo na vreme. A na koji način psiholozi mogu da pomognu detektivima u otkrivanju hakera? Pa to je možda reč o ovom profilisanju, koji tip ličnosti stremi ka takvom jednom ispoljavanju. I tu isto je sigurno veliki napredak napravljen, jer počeš od onoga što smo imali ranije, a to je da crtež neko napravi po evidenciji svedoka ili nekoj drugoj. Sada se to radi sa crtama ličnosti i uklapa se u odnosu na određeno ponašanje i još se može raditi i neka predikcija da li će taj tip ličnosti da ide u ovom pravcu ponašanja ili u nekom drugom, pogotovo kad je u pitanju destruktivnosti i opasnosti. To onda daje priliku da se ukrsti ovo što je fizički nalaz, počeš i od biološkog, pa da se eto, iz biološkog materijala da nekome lice, a sada da se iz ovih crta da nekome i kako se ponaša ta osoba, pogotovo u interakciji sa drugim osobama, što već daje neke rezultate i tako se postižu određeni uspesi na tom planu i uopšte u kriminalistici. Jasno. A Stefane, šta da radimo kada nam je nalog hakovan i da li možda postoje slučajevi da ni ne znamo da nam je nalog hakovan, a zapravo jeste? Teško je da ne učimo da nam je nalog hakovan po tome što će postojati neka aktivnost. A u trenutku kad nam je hakovan, mi ne možemo da uradimo ništa više nego da što blagovreme, znači što brže promenimo šifre na samom nalogu, na samom mailu, kako bismo jednostavno odliv informacija zaustavili. Međutim, još jedna važna stvar oko čuvanja informacija. Recimo, neka firma svoj elektronski otpad jednostavno samo baci na kontejner. Međutim, iako su oni recimo obrisali sve te podatke na hard diskovima i USB-ovima, taj sam materijal se može vrlo lako povratiti. Vratiti ili stavati. Da. Znači, potrebno je barem 3 puta brisati i ponovo pisati preko iste memorije kako bi se oni prvi zadaci
prvi podaci zapravo izgubili. Ono što tu treba da se radi jeste, recimo, da se demagnetišu ti uređaji. Dakle, da vodimo računa, da se dobro zaštitimo. Idemo u dobru memoriju. U dobru memoriju i papire da sačuvamo negde, da nam je sigurno. Najlepše vam hvala na ovom razgovoru. Svašta smo naučili uz vašu pomoć, Ivana. Mnogo smo naučili, Vinka, ali ostale su još neke stvari. Evo, profesore Kočeviću, kada govorimo o hakerima, šta nas očekuje u budućnosti? Da li ćemo možda svi biti pomalo hakeri ili to već danas jesmo? Pa, po nekom ovakvom mom prosuđivanju, ne mogu svi, nije to interesantno baš za svakoga, ali za koga je interesantno? Možda da iskoristim reči čuvenog pesnika Mike Antića, ko ne zna da mašta nek ide iz mog sokaka. Znači, znatiželjnici, pa onda oni koji su, da kažem, tehnološki pismeni i koji imaju volju i želju da provode vreme na računaru hakujući, bilo da su beli ili crni ili sivi, oni su, imaju dobre predispozicije i bazu da nastave da rade s time. Definitivno je broj hakera u porastu, ali procentualno gledano i čovečanstvo je u porastu. Znači, možemo da očekujemo otprilike da ne možemo i nema potrebe da budemo svi hakeri. I ne vidim razlog da sad svako hakuje nalog od, da kažem, svoje dece ili svojih najbližih ili ne znam kako, da bi sad nešto tu uspeli da istražimo i da vidimo. Međutim, imamo još jedan komentar našeg gosta Vladimira kada je reč o broju hakera u budućnosti. Je li tako? Da li će svako od nas pomalo biti haker? Moram, nažalost, da razočaram javnosti, da kažem da će sigurno biti sve više krivičnih dela iz oblasti visokotehnološkog kriminala i da će čak i manje ostručeni i manje informatički pismeni izvršioci krivičnih dela moći na internetu da pronađu alate za vršenje krivičnih dela. To je trend Crimeware as a Service, tako se zove. I, nažalost, on je doživao svoju eksploziju u zadnjih par godina. Tako da, sasvim sigurno da će automatizovanje ovakvih krivičnih dela dovesti do toga da će biti porast broja izvršilaca krivičnih dela. Ne hakera u ovakvom smislu u kome smo mi pričali, nego građana koji će iz natiželje ili da bi naneli nekom štetu ili pribavili protivpravnu imovinsku korist vršiti krivična dela na olakšan način. Hvala vam. A nama je ostala još jedna stvar, a to je zakon. Nevena, kako stojimo po tom pitanju? Postoje li zakon u svetu koji reguliše na neki način, koji štiti zaštitu podataka o ličnosti? I da li smo mi možda blizu toga da kod nas se nešto tako donese? Pa postoji. Svaka država je li štiti privatnost na neki svoj način. Na Evropskoj uniji, na nivou Evropske unije, postoji trenutno opšta uredba o zaštiti podataka i to je jedini dokument Evropske unije koji se tiče nekog ljudskog prava, što zaštita podataka jeste, a da je neposredno primenjiv na teritoriji svake države. I to je jedan detaljan dokument koji stavlja pojedinca u prvi plan, u centar zbivanja. Pojedinac je taj čije se prava poštuju, a država, kompanije i ostalo moraju tome da se prilagode. I koliko taj zakon, da kažemo, ima uspeha i... Pa, imaće uspeha s obzirom na to da su kazne poprilično visoke za svako ko to ne poštuje. Tako da kazne mogu ići i preko nekoliko miliona eura, zato što se izražavaju ne samo u apsolutnim iznosima, nego mogu da idu i procentualno u odnosu na godišnje prihode. Tako da će firme koje posluju ili žele da posluju u Evropskoj uniji, što bi se odnosilo i na firme iz Republike Srbije, morati da razmisle kako će da barataju podacima ličnosti ako žele da ostanu pri svojim parama. Za razliku od Evropske unije, mi tu kaskamo. I tu stojimo i nekako smo i dalje više u analognom nego u digitalnom svetu i to je izazov koji nas tek čeka. Nevena, najlepše vam hvala na informacijama koje ste podelili sa nama. Hvala vam. A uskoro sledi i drugi deo kviza. Daćemo još nekoliko minuta našim takmičarima da se pripreme, a do tada da vidimo sa kime će nas Marija upoznati ove nedelje. Na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu postoji interesantna studentska organizacija koja se zove Studentsko preduzeće inženjera. Studenti su već osmislili konkretne proizvode, pa da upoznamo njihov tim. Studentsko preduzeće je neprofitabilna studentska organizacija i jedina organizacija ovakvog tipa u Srbiji. Osnovana je na Departmanu za industrijsko inženjerstvo i menadžment na Fakultetu tehničkih nauka. Studentsko preduzeće je simulacija realnog sistema. Mi proizvodimo
proizvod, samim tim učimo šta se sve nalazi iza jednog proizvoda, šta je sve potrebno da bi se jedan proizvod proizveo i stičemo iskustvo u daljem radu. Ovi studenti imaju inovativne ideje za rešavanje svakodnevnih problema čoveka. Projekti do sad koji su urađeni u studentskom preduzeću su lampica, ključko, soler i kondomat i igrica koja je urađena, znači softver, nemamo samo hardver, nego i softver. Ključko je naše viđenje, jedna ideja da organizujete svoje ključeve po džepu, da ne držite ključeve rastu, nego da su sve na jednom mjestu i da je efikasno i brzo možete da izvadite i da upotrebite ključ, otključate i zaključate vrata. Soler je sam po sebi eksterna baterija za punjenje mobilnog telefona koja ima mogućnost punjenja putem solarne energije. On u sebi sadrži reciklirane litijum-ionske baterije, to je stare laptop baterije starih laptopova, koje su testirane i selektovane spram naših kapaciteta i naših napred određenih kriterijuma i samim tim ugrađene u proizvod. Njegov kućište je napravljeno od biorazgradive plastike PLA. Ova studentska organizacija dalje planira razvoj novih proizvoda kao i umrežavanje sa drugim oblastima nauke i drugim fakultetima. A sada, kao što smo rekli, kviz. Dakle, naši takmičari, odnosno naša publika, je imala vremena da malo predahne, da se odmori. Miloše, spremni smo za drugi deo kviza, odnosno za drugo poluvreme. Samo se podsjetimo koji je bio rezultat. 3-2 za ekipu Houdini. Dakle, 3-2 za ekipu Houdini. Imamo još vremena, možda se nešto i promeni. Ok, da, ništa još nije gotovo. Dakle, kriptovalute, odnosno digitalne valute, jako su popularne u zadnje vreme. Da li neko može da mi kaže koja je trenutno najvrednija i koja je njena vrednija? Pa šta sad radimo? Možemo sad i zajedno. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Ajde, imamo kamen, papir, makaze. Pa najpopularnija je Bitcoin. A koja je njena vrednost? Otprilike, barem trenutno. Pa, koliko se ja sećam, poslednje je bilo oko 3000 dolara za jedan Bitcoin. Tako je nešto bilo. 3200. Trenutna vrednost Bitcoina je oko 4500 eura. Pa, dobro. Dakle, poen dobija ekipa... Poen za Houdini. Za Houdini. Ok. Sljedeće pitanje. A superkompjuteri su dosta, mogu da izvršavaju dosta više instrukcija nego obični računari kao što je ovaj. Da li neko može da mi kaže kako se mere performanse, odnosno kako se izražavaju performanse superkompjutera? Aha. Barakuda. Sad ću mi malo, da. Pa, performanse superkompjutera se izražavaju u broju operacija koje mogu da izvrše u jedinici vremena, odnosno u sekunde, ili tako? Priznaću, u pitanju su flopsi. Jeste. To je, to znači floating point operations per second. Priznaćemo poen za ekipu Barakuda. Ekipa Barakuda se, boga mi, približava, to je 4-3, ili tako? Tako je, tako je. Idemo dalje. Ok, jedna mala asocijacija. Ako vam kažem finska prasići praćka, na što vas to asocija? Da li je opet? Ćemo opet tako. Mladost. Mladost, to je to. Kamen, papir, makaze, mislim da bi bilo ravnopravnije. Da. Papir, kamen, makaze. Naravno, govorimo o Angry Birds. Molim? O Angry Birds. Izvini, nisam čuo ponovo. Angry Birds. Da, da, jasno, tako. Odgovor je tačan. Dakle, da li je došlo do izjednačenja? Sada smo jednaki, da. Koliko nam je pitanja još ostalo? Ok. Još tri. Imaćemo još jedno pitanje za sada, da vidimo. Da li znate kog dana se obeležava dan svetske, dan računarske pismenosti? Iz kulture. Pa ne znam. Da li neko? Ok, ništa. U pitanju je 2. decembar. Svetski dan računarske pismenosti. 2. decembar, dakle. Ok, idemo, da vidimo ko će znati ovo. A koji pisac naučne fantastike je postavio 3 osnovna principa robotike? Aha. Ja mislim da je to bio Isak Asimov. Tako je. Bravo. I ekipa Barakuda u poslednjem trenutku odnosi pobedu. Barakuda, iako je na početku nije delovalo tako, u poslednjem trenutku odnosi pobedu. Čestitam, dobit ćete i nagrade. Miloše, najlepše ti hvala što si danas bio sa nama i što si nam na ovaj simpatičan način pomogao da obogatimo svoje znanje. Vinka, kod Vinke su nagrade, ili tako? E, pa konačno ja da pokažem šta je to iznenađenje. To su blokčići i olovčice sa natpisom naše emisije. Samo da zamolim Miloša da mi pomognem da podelimo ove poklončiće. Ivana, šta je na tebe ostavilo najveći utisak?
Pa, bilo je mnogo različitih tema, ali nekako mi se čini da u čitavoj priči je najznačajnije to što znamo da hakeri nužno ne moraju biti loši. Dakle, postoje dobri, postoje loši hakeri, a sve zavisi od namere i boje šešira. A šta bi ti poručila našim gledalcima? Pa čuvajte svoju privatnost i pažljivo sa postovima, fotografijama i lozinkama, naravno. A ja bih dodala još nešto. Poštujte tuđu privatnost. To je takođe veoma važno. Jer zakon će stići sve koji zloupotrebljavaju internet. Kad tad? I ono što je najbitnije, to je da znamo da smo apsolutno sada bezbedne i da je onaj haker bio samo ružan san. Ali posebno posle svega što smo danas saznali. Jeste. U Studiju znanja nas gledajte i sledeće nedelje. Sve emisije serijala Studiju znanja možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu RTS. Doviđenja. Doviđenja.